Treba subaci ovaj zrežaj sa živ ti ja. Živ ti mi. Samo da ne se ubaci sve super umrde da pera. Bože, oprostim. Ma čabe, kad je smešno, nema šta. Dobro, sad barem znamo da koga pravi lažu frku, laže suze i to. Paka. Šta raditi još sat i po vremena? Šta raditi još sat i po vremena? Šinuti s glavom. Da li ću moći uopšte da zaspim sad? A moći ću. Sanja, ćeš da spavaš? Ne. Moj tata je sigurno danas pekao prase. Neću da sam ja da... To se juče radi. Juče. Sama neću, tvoja majka. Pije sa Đoletom, Nikolom i Bušovim. Kače slike na Face. Ajmo i sad ako hoći. Baba gleda zadrugu. Mislim, to mi nije baba, to je mama moja mačica. Pa ja dobro, baba. Baba. Znamo da nemam babu drugu. A ovo baba mene. Ja? Znaš one babe što ti se vratiš iz izlaska, ne tako sam stvari kada si se vratio. Pa takve su sve babe. Vidiš, ne, zavno sam ako 6.15 ujutro, ti je lago da si došao u 3. Pita me tata kada si došao, rekao u 2.45. Sam biš laže, evo 6.20. Najgore bi tako, ostanem lupam do 6.07, kući mama budna, ja kao... Aleks! Šta da kažem sad?